Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj neodređeni integral primjenom parcijalne integracije. Dakle, što se tiče ovog integrala, kao u ćemo uzeti ovu zagradu jer od nje možemo da nađemo lako izvod. To je nešto kao oblika polinoma. Taj polinom je prvog stepena, pa mi sad kad nađemo izvod od tog prvog stepena smanjit će se stepen za 1. Dakle, du će biti jednako, izvod od koren iz 2 je 0, nećemo da pišemo, izvod od minus 8x je minus 8, dakle, bit će minus 8 dx. A za dv ćemo uzeti ovaj ostatak je dobar jer može lako da se nađe integral od njega, dakle, dv će biti jednako sinus 3x dx, pa sad nađemo integral, dakle, v će biti jednako integralu od sinus 3x dx. I sad to možemo i negde sa strane da uradimo, dakle ta integral od sinus 3x dx nama smeta zato što ovde u sinusu imamo 3x, a to je komplikovano, pa ćemo da uvedemo neku smenu, to da uprostimo, dakle reći ćemo da je smena 3x jednako t, to diferenciramo, izvod od 3x je 3, dakle 3 dx će biti jednako dt, podelimo jednačinu sa 3 i dobit ćemo da je dx jednako 1/3 dt. I sad samo to zamenimo ovde, dakle to će biti jednako integralu od sinus, umjesto pišemo 3x napisat ćemo t, umjesto da pišemo dx pisat ćemo 1/3 dt, ja ću dt ovde da napišem, a 1/3 ispred integrala i to je dalje jednako, 1/3 prepišemo, integral od sinus t dt je minus kosinus t i sad samo vratimo smenu, dakle nećemo više pisati slovo t, nego umjesto slova t ćemo pisati x. Dakle, mi smo dobili ovdje u zadatku da nam je v minus 1/3 kosinus 3x. I sad kad mi imamo parcijalnu integraciju i kad imamo neki integral u dv, mi to rešavamo po formuli u puta v minus integral v du. Dakle, ovaj naš polazni integral će biti jednak, u nam je koren iz 2 minus 8x puta v je minus 1/3 kosinus 3x i minus integral minus 1/3 kosinus 3x i puta minus 8 dx. E, sad to malo da sredimo, ovako 1/3 ovde što imam, ja ću to da izbacim ispred zagrade, a ovaj minus ću da ubacim unutar ove zagrade da im promenim znake, znači neće biti koren iz 2 minus 8x, nego će biti 8x minus koren iz 2, obrne se znak, ovde bude kosinus 3x, e sad ovde imam 1 minus, 2 minus, 3 minus, to će ukupno biti minus, izbacim ovu 1/3 ispred zagrade, izbacim ovu osmicu, dakle to će biti 8/3, a imat ćemo integral od kosinus 3x dx. E sad je dakle potrebno da se reši ovaj integral, opet ćemo uvoditi smenu kao što smo ovde radili kod ove parcijalne integracije, stavit ćemo da je 3x jednako t, odnosno drugim rečima dobili smo da je dx jednako 1/3 dt. I onda je to sada dalje jednako 1/3 8x minus koren iz 2 puta kosinus 3x, to prepišemo, minus 8/3 prepišemo i sad ovde uvedemo smenu, dakle to će biti integral od kosinus, umjesto 3x smo rekli da ćemo pišemo t, a umjesto dx pišemo 1/3 dt. Ajde, puta 1/3 dt, to je dalje jednako, sad opet ovo sve prepisujemo, malo je dosadno, ali šta da se radi, e sad imam ovde ovu trojku i ovu trojku, to će se pomnoži pa će dole biti 9 jer je 3 puta 3 je 9, ovde imam osmicu i potrebno je da nađemo integral od kosinus t dt, a to je zapravo sinus t i plus neka konstanta c, i sad samo vratimo smenu, dakle nećemo pisati više ovo slovo t, nego ćemo vratiti, dakle umjesto ovog t pišemo 3x, znači to će biti minus 8/9 sinus 3x
i plus neka konstanta c i time smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.